spolja savršeno krskav, iznutra savršeno meka. Dobar dan i dobrodošli na kanal Radi sama ideje za kreativce. Danas ćemo da pripremamo krompir. Pravimo ga u rerni i bit će jako hrskav i ukusan, a vidjet ćete i kako se priprema. Najprije ćemo da oljuštimo krompir. Ja sam odabrala ovaj crveni krompir, pošto je, čini mi se, malo bolji kada se krompir peče u rerni. Obraćamo krompir. A zatim ćemo da sečemo. Ja ću ga iseći ovako na ovaj način. Najpre na pola. Pa još na pola. I onda ovako. Evo, kao što vidite, dobit ćete ovako krupne. Sad vi možete njih još na pola da presečete ako želite sitnije ili na bilo koji drugi način. Možete ovako, a ja ću evo još, pošto je baš veliki krompir. Kada smo iseckali krompir, još jednom ćemo ga oprati. Vidite da se voda ovako zamutila. To je zato što krompir ispušta skrob, a mi želimo da voda bude što bistrija kako bi što više skroba izašlo, jer će samim tim krompir biti hrskaviji. Koristite hladnu vodu. Što hladnija voda, to bolje. Evo vidite kako se voda izbistrila. Odlično je. Sada ćemo da je odcedimo. Krompir je čist i spreman da se začini i da postane hrskav. Ovdje sam pripremila malo ulja. 2 kašike supene palente kukuruzne, 1 supenu kašiku slatke začinske paprike, pola kašičice crnog luka u prahu i pola kašičice belog luka u prahu. Naravno, vi možete napraviti svoju kombinaciju začina, bitno je samo da stavite palentu, 2 kašike, možete i više, zavisnosti koliko imate krompira. Ja sam ovdje pripremila so, kao što vidite, ovaj u obliku lale, zato što podsvesno dozivam proleće. Koristit ću ruzmarin i biber. Ovo je neki miks bibera. Možete obično ulje ili maslinovo. Ja ću trenutno da dodam obično ulje i dodajem ga onako odokativno. Znači nema sad tu neka mera posebna. Posolit ću. Dodati sve začine i palentu. Pobiberiti. I dodati malo ruzmarina. 1-2 prstohvata. Ako nemate beli luk u prahu, možete izgnječiti 1 čen ili 2 običnog belog luka. I sada je potrebno da se ovo sve izmeša slobodno, ovako rukama ovo izmešajte kako bi se sjedinili začini sa krompirom. Po potrebi možete dodati još ulja. Opa, malo beži po neki. Jo, vidi, ovaj nisam mislila da li je moguće. Ali dobro, evo ga, isečeni ovaj veliki. No, stalno mi beže. Trebala sam veću činiju da stavim, ali se uopšte nisam nadala da će ovo biti ovoliko veliki krompir. Nema veze. Volim da komplikujem. Eto tako. Mislim da ću još malo ulja da dodam. Onako procenite. Ne bi trebalo baš da bude suv krompir. Ovako, vidite, malo da se izasija. I kada smo začinili krompir ovako, koji uzgled predivno miriše, stavit ćemo ga sa strane na moment. A zatim uzeti jedan pleh koji smo obložili papirom za pečenje i jednostavno prosuti ovako krompir. Još malo ćemo ga ovako umočiti. Joj, kako divno miriše. Evo ga. Ja sam, kao što vidite, ovi su baš dosta veliki komadi krompira, a vi možete i manje ako imate manje krompiriće ili na neki drugi način da isečete. To je stvar ukusa i vaše želje. Rernu sam već uključila i ona se zagrijala. Uključila sam je na 200 stepeni.
I evo, nakon pola sata, pogledajte kako lepo izgleda krompir. Ja ću ga samo malo ovako izmiješati još. Isto kako bi bio prskav i lep sa obe strane. I vratit ću ga nazad da se još peče, a na kraju ću vam reći tačno koliko mi je trebalo da se ispeče ovaj fenomenalan, ukusan i hrskav krompir. Spolja savršeno hrskav, iznutra savršeno mek. Ja vas puno pozdravljam i želim vam lep dan, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Prijatno, ćao!